Vi zapravo šta vi hoćeš, šta se vama dopada? Vama se dopada da neko izgubi toliko dostojanstva i toliko kičme, da možete da ga ubijate, ponižavate, silujete, a da on opet kaže ja sam vaš patriota. To je neiskreno meni. Vjerujte, za interes Srbije, ali pravi neki autentični, ja i moj koncept je mnogo bolji jer sam iskren. Neću vas lagati. Neću vam govoriti u lice ja sam vaš, vi ste moj, ja sam vaš patriota, a takvi iza leđa moraju opet nekom drugom da se opravdaju. Pa kad odu u Sarajevo ili negdje na neko drugo mjesto, oni će pričati drugu priču. A ja vam nikad neću pričati drugu priču. Ja ću vam oštro, kao Archibald Rice, što vam je ovdje govorio o početku 20. stoljeća, u lice ću vam reći, gospodo, Srbi griješite, idete u sunovrat, srljate, ovo vam je greška, ovaj nacionalizam će da vas sruši, ovo što ne znam ispravljavate, ove zločince, to je vaša greška, to vam nije dobro, ali nisam ne.